Dobro jutro, dragi moji, dobrodošli u još jednu epizodu emisije Ceger. Za danas sam izabrala jednu od najlepših, ali definitivno najposećeniju pijacu u Beogradu. To je pijaca na Vidikovcu. I hajde zajedno da vidimo šta nam ova pijaca sve lepo, sveže, ali pre svega zdravo nudi. Ja kažem, ako nisam raspoložena, onda definitivno dođem na ovu divnu pijacu na Vidikovcu. Dobar dan, kako ste? Dobar dan. Jeste dobro, nismo se vidjeli odavno. Hvala Bogu, dobro smo. Koju tezgu smo posjetili? Ja uvek kad dođem ovde piše mali špajz. Šta to znači mali špajžić? Mali špajzić. Pa mali, nije veliki. Dobro, čime se bavite sve? Pa eto, zimnicom. Zimi, prodajem zimnicu, leti sadim baštu i tako. I lepo vam je ovde na pijaci. Vidimo, divna je tezga, moramo da kažemo. Nema šta nemate. A ono što je mene prvo privuklo, to jeste ovaj domaći beli luk. Kako da prepoznamo pravi beli luk? Pa pravi bijeli luka se prepoznaje, on mora da ima ovo ovde, vidiš, da po tome se prepoznaje od kineskog, jer kineski nema to, a tu I bradicu. I ovaj manji, sitniji. Da. I sitniji, imam ja i krupniji, ali isto je domaći. Zbog čega sam spomenula beli luk? Zato što vaši svi divni proizvodi imaju u sebi belog luka, paprike, lučene sa belim lukom, peršuno. Nemam ukusni miris ako nema beli luk. Šta svi imamo od belog luka? Imamo ovde salatu. Barena šargarepa ljuta, lučena paprika ljuta, slatka, isto ova za lučena peckana, barena isto je sa belim lukom, peckana, ljuta, slatka sa belim lukom. Ove isto peglane, presovane, kako i već ko zove. Svuda ide beli luk. Svuda ide beli luk. E sad, da li ima Beograđane koji dođu i kažu ja ne mogu to, meni luk smeta, dajte mi nešto bez luka? Pa ima. Ima, ova deca dođu mlada. Ali nema luka, pa taj luka spadne dole, on nije u papriku stavljen. On je stavljen samo radi ukusa. Luka nikad dosta. Da. I kad je krenula korona, mnogi su se okrenuli domaćinstvu, mnogi su se okrenuli zdravoj ishrani, pa i belom luku. Da, pa baš tako svi ga koriste. Beli luk i u medicini i lekovi se prave od belog luka. Vidimo divna atmosfera na pijaci, ja uvek kad dođem ovde među vama se odlično osjećam. To, ja mislim da oko naše kamere ne može da prenese koliko je lepo ovde. I vaše komšije isto, slažete se divno, niste konkurencija, zdrava ste konkurencija. Ima svako ima svoje mušterije, tu nema konkurencija. Znači svako ima svoje mušterije, ako nešto nemam ja, ono, ode kod nje ili suprotno. Šta ima konkurencije? Svi imamo svoje mušterije, mi smo svi ovde po 15-16 godine. Da. Evo, kada spomenemo zimu, uvek nekako pomislimo na naše čuvene teglice, tad nemamo svežeg voća, ali zato imamo džem od kajsije, džem od kupine, slatka od kupine, slatko od šljiva. Da li možemo u ovoj emisiji sve vaše proizvode da nabrojimo? Pa, ima tu dosta, ima nešto još što nisam ni izvadila, ali delimično. Mušterije znaju što se kaže, šta ima pa... I izvadiš iz tezge. Danas radim na jednu tezgu, inače radim na dve, znate i sami. Ono što mene uvek podsjeća na detinjstvo, to je slatko od dunja sa orasima. Još uvek se pravi i meni nekako slatko od dunja ne može bez oraha. Ne, ima, to je rendano slatko, evo ga. Čedim sam da je beš, evo ga. Dunja sa orasima, ima manja tegla i velika tegla. Imamo slatka višnja. Ima višnja, ima dunja kocka, ima šljiva, kupina. Ima od lubenice, od zelene smokve, od bele trešnje. Imamo pinđur, imamo ljutenicu. Kako da razlikujemo ljutenicu i pinđur? Ljutenica je ljuta, pinđur nije ljut, ali ima i pinđur ljuti. Kako koristimo pinđur? Kako se sprema ili ovo? Pa pinđur se sprema ljuti sa celim papričicima, baburicama, one se uprže, a ovamo se uprži skuva paradajz i pečena paprika, pa se papričice, ove baburice uprže i onda se to sjedini. A ljutenica, ovo baš ljuto, tu su isto pečena paprika, paradajz i mlevena papričica, ali to je baš mnogo ljuto. A ne ljuti pinđur, on isto ide... paprika i paradajz se kuva i stave se začini beli luka, peršun, malo biber radi ukusa. Posle to samo kupimo od vas, podgrejemo i eto, gotov ručak. Ne mora ni da se podgreje, što si meni. Nema, to se ne podgreva. To što je u teglama, to se ne podgreva.
Džem od šljiva, pretpostavljam da je bilo teško prošle godine, zato što je bilo voće izuzetno skupo, nije ga bilo. Kako ste vi nabavljali? Imala sam svoju šljivu. Teže je bilo malo šljivu da se stavlja sa orasima, jer nije mogla da se odvoji od koštice. Tako da nemam ove godine sa orasima, a inače džem, cepana šljiva ovde u stvari... Džem i pekmez su dva različita pojma. Jeste, ali je li ima razlike neke? Ima razlike. Džem se melje šljiva, a pekmez se cepa šljiva. I ljudi vole od cepane šljive da ima ona korica. I tako i traže. Ali ja ako napišem pekmez, oni ne znam šta je. I onda napišem džem i oni kažu, pa kako to li ima korica? Pa ima korica, to je pekmez. Pa kaže, meni to treba. Pa što ste napisali džem? Pa zato što ne znaju. Sad ovi stariji znaju, ova deca mlada slabo znaju. Šta je džem i pekmez? Koliko ste godina ovde na pijaci? Pa od 2004. To su 16-17 godina. Dugo, mogu da kažem dugo. Po čemu se taj period tada razlikuje od ovog sada? Da li se nešto promenilo? Da li ima sad manje kupaca? Da li su se proizvodi promenili? Ima manje kupaca. Ovi marketi ima dosta, uzimaju ljudi na odloženo plaćanje. Jedni, oni koji ju uzmu, oni dođu pa se žale kako je loše to tamo. I te papričice, baš puno mušterija koji dođu, uzmu u tegle. Ovo jeste, kaže, odloženo, ja sam ga bacila, donesem i teglu, evo ti teglu. Nema ukusni miris. Apsolutno, ja moram da kažem da jedino gradske pijace mogu da nam garantuju upravo to što je gospođa rekla, da proizvod od naših pravih poljoprivrednih proizvođača do naše trpeze pređe put za manje od 24 sata. Ono što se sprema na kante je drugo, a ono što se sprema u burići i u one kace nekadašnje, to je drugo, to nikad ne može da bude isto. Nikad ne može da bude isto. Niti tamo ima beli luka, niti ima peršun. Samo stave sirće i to je to. Trebamo da sačuvamo tradiciju i nekako, to je jako bitno, i tradiciju pijace, ali i trebamo da kupujemo domaće proizvode i da se hranimo zdravo. Baš tako. Ja, na primjer, u prodavnicu ništa ne kupujem. Moj ajvar i njihova ajvar, to su dva različita pojma. Kako vi pravite ajvar? Na koji način? Vidimo, on je, moram da kažem, ono što mogu da ovako okom, ne razumem se ja mnogo, ali ono što mogu okom da vidim, to je da je lepo upržen. Znaš šta, ajvar mora da se ispeče lepo paprika, da se oljušti, da se dobro iscedi i tek onda sutradan da se prši. I ajvar se ne kuva. Ajvar se peče. Znači, ajvar se peče. Ako staviš, na primjer, sad ja i po nekom prepusu i po nečemu kako ja spremam, znači, on, od kad provri, on mora da bude za 40 minuta gotov. Ne možeš ti da ga kuvaš, nego da ga pečeš, da bi imao ukus. Ako ga ti kuvaš i on vri, ispušta vodu, to nije dobro i ceđe. Izgubi sve u njemu. Nema boju. Što je ajvar crn? Zbog toga je crn. A ne može da bude ovako zlatna boja. Jeste, zlatna boja. Za kraj, šta imate da poručite našim dragim gledaocima? Da nose ceger, pretpostavljam, to je obavezno. Da manje koristimo ove kese. Pa i da dođu na pijacu da pazare naše domaće proizvode. Dobar dan, dragi naši, dobrodošli u naš savet nutricioniste Milijana. Velika mi je čast što si ponovo sa nama. Danas je jedna posebna tema. Pričamo o žitu, tačnije o žitaricama. Hvala Tamara što si me pozvala opet. Obožavam da razgovaram na sve teme koje su vezane za ishranu. Da, danas pričamo o žitaricama. Jedna od žitarica koja se u ovo vreme slava sprema jeste žito. I većina ljudi je navikla u stvari da jede kuvano žito samo isključivo za slavu s ogromnom količinom šećera, eventualno stave orahe, što je pozitivno, ali onaj šećer svakako nije.
Velika je greška da se konzumira samo za slavu i to u dozi jedna kašičica radi reda. Žito je namirnica koja može da se jede kuvana toku cijele godine, čak i poželjno. Ima zaista mnogo benefita i može da zameni recimo onaj integralni hleb koji većina ljudi ne voli ili da zameni kuvani pirinač za ručak. A u suštini ima mnogo više benefita nego sam beli kuvani pirinač. Zašto? Zato što svaka žitarica koja je integralna, odnosno cijela se koristi, u sebi sadrži zaista mnogo minerala, vitamina i vlakana, što nemamo u belom brašnu, u belom hlebu i može odlično da se kombinuje. Svaka žitarica može u suštini da se koristi na taj način kao to kuvano žito. Možemo koristiti i kinovu, i speltu, i heljdu, i proso, i kukuruz. Možemo koristiti apsolutno na taj način da samo prokuvamo žitaricu i koristimo je za jedan od dva obroka, a to su doručak ili eventualno ručak. E sad, reka sam već, znači sadrže u sebi one mikroelemente koje zaista nemamo u belom brašnu i zbog toga ih treba koristiti, poboljšava varenje, a čak se smatra da žene u tom reproduktivnom dobu treba da koriste žitarice zato što u sebi sadrže mikroelemente koji utiču na rad polnih funkcija, odnosno jajnika i materice. Žitaricu možemo konzumirati u obliku pahuljica. Pahuljice se mogu kuvati ili se mogu potapati. Možemo i potapati sa vodom pa dodavati neke druge proizvode kao što su recimo sir, neko povrće. Odlične recimo pahuljice su kada dodamo paradajz sok, dodamo origano ili neke druge začine i onda prosto svoj organizam podsjetimo na neke namirnice koje su nezdrave, a prosto volimo da ih jedemo. Žitarice možemo konzumirati kroz hleb. Sve vrste hleba koje su od punog zrna žitarice, bez obzira koja se žitarica koristi, su dobre. Ti hlebovi se mogu tostirati ili jesti sirovi. Naravno, ja vam želim srećan rad i lepu prodaju. Ja idem kod komšinice. Hajdemo kod komšinice da vidimo šta ima kod nje. Ima i ajvara, ima i peckane paprike. Dobro jutro, kako ste mi? Jeste dobro? Mogu ja kod vas za tezgu? Zašto da ne? Nema šta nema, beli luk, to je ono što sam pohvalila i na onoj tamo tezgi. Ovo je vaš domaći. Samo što je moj malo lepši, a? Šta kažeš? Svako hvali svog konja, je li tako? Ali dobro, lep je jedan i drugi. Moramo da kažemo da su divne teglice. Ono što bih ja izdvojila na vašoj tezgi, to je ova paprika. Šta je to? To je peckana paprika, vezenka. Takozvana leskovačka, ljuta. Ona je i skupa. Pa nije skupa. Šta je skupa? 500 dinara tegla. Pa dobro, nije. S obzirom koliko ona na komad, tegla nije skupa. Upravo ste. Kako nju pravite? Pa lepo peckamo, pa svašta nešto stavljamo. Dakle, ne mogu ja da dajem recepti na televiziju da žene spremaju posljednje. Šta ću ja da radim? A možda ne mogu da dođu do Beograda? Ma. Ne bi one spremale ni da vi date recept. Ma, one su srce lenje. Lenje žene. Kako ću sad ja 2 kila? Sad ja 2 kila, kako ću da spremim? Ona 2 kila ne može da preradi. Kako će da odnese? Kako da ponese? Jel nosi ceger? Jel donese neka žena? Vrlo redko, ja ne mogu samo kese da nakupujem. Ali kako kesa i da stavimo ovu teglu u kesu? Pa daj mi jednu, pa drugu, pa treću. Za jednu teglu? Pa tako. Pa dobro, nema smisla. Znači, mi ovom epizodom i ovom emisijom želimo da dokažemo koliko je ceger primaran u našoj pijačnoj kupovini i nećemo ove kese da nosimo, apsolutno nam ne trebaju, a i da zaštitimo našu životnu sredinu. Ja lično kad idem u kupovinu, ja nosim ceger, torba, kako se zove, nije bitno, ali nosim. Vi pričate o cegeru, a ja gledam ovu teglu, ništa lepše, nisam videla. Šta je ovo? Dunja, slatko dunja. Slatko dunja, prelepo. Nema orahe? Nema. Nema, ali imate i sa orasima. Ne, trenutno ne. Trenutno ne. Šta je ovo? Šljiva. Šljiva. Baš je lepo. Mogu vam reći, i ovo pored je šljiva. Da, ima džem od šljiva, kompot od šljiva, trešnje kompot, ajvari. I imamo ajvari. Šta je ovo? Cepkani ajvar. Cepkani ajvar. Da li je cepkani ajvar i najskuplji i najteži za pravljenje?
Nije najteže, ali je, sad znam, najprodavaniji, jer ga traže cepkani ajvar. Pretpostavljam da kubani... To se sitno i secka, isto isproži se i on se tediš ujedini kao i evo ti ovo je mleven, ovo je cepkan. Poznaje se cepkan od mleven. A koja je razlika u ceni? Pa nikakva razlika, 800 dinara i jedan i drugi, nikakva razlika. A vama malo više posla? Pa isto ti da ti seckaš, da mleveš, da pržiš, moraš, sve ti isti proces ima, nije bitno. Pa da, naravno. Imamo ovde sve sa belim lukom, kao i na prethodnoj tezgi. Pa ima peglana, barena, punjena kupusom, peckana ovako, sa uljem, bez ulje, mešane salate. Ko je ova? Peckana, ali je bez ulje. A, bez ulje, dobro. Bez ulje. Ja uvijek izaberem nešto dijetalno. Više ja nemam od 40% robu koju sam imala, ali gotovo, kraj. Kraj, do kada će trajati ova roba? Pa naj, meni je... Sredina marta pa možda. Pa pun, još mesec dana ako to... Dok otopli malo i onda gotovo, ljudi počinju salate na... Kreću zelene salate. Ali ja završavam s moju i nemam više gotovo. Vidimo nevjerovatna atmosfera. Rano sam počela da radim. I više dana radim u nedelji, znači nisam samo za vikend, nego nekad ostanem. Ja sad sam skoro druga nedelja ovde. Plaćam stan, tako da... I proda se. Proda se lepo. Zadovoljni ste? Imate stalne mušterije? Pa da, jesam, imam svoje mušterije. Jesam zadovoljna, ti kažem. Za kraj emisije ja bih rekla da je REN nešto bez čega nismo mogli da zamislimo naše praznike ove godine. Da li sam u pravu? Jesi, pečenje ne ide bez REN-a. Ali i čorba. Čula sam od jedne bakije čorba. Ja ga nešto ne praktikujem, ali kažu da je zdrav. U supu. Zdrav je za disaniti organi. Jer oni otvaraju i nozdrove i sve živo. Jer je ljut. Za kraj emisije, zbog čega bi naši dragi gledalci trebali da dolaze na ovu divnu pijacu i zbog čega da nose ceger? Prvo, zbog čega da dolaze, zato što je to sve domaće, lepo i ukusna hrana. A ceger i radi sebe da ponesu, znači, jače kesa može i da pukne i da... Pukne ta tegla posle? Pa desi se koliko puta, krene 2 metra i cepa se, gotovo. Sada da mu je radim, ja ne mogu da mu... Ja stvarno gledam, trudim se i uvek jedna kesa, dve, tri. Dobro, vi se trudite maksimalno. A sve i to isto mene košta. Ta kesa nisam je našla na 80 dinara. Ta kesa jedno pakovanje, koliko meni pakovanja treba. Pa onda ove činije, pa ne nose ništa, uglavnom ne nose. Samo da isto jaja, ako kupuju jaja, daj kutiju, daj ove, pa poneseš kutiju. Ja ih ne proizvodim. Pa, ozbiljno. Upravo ste. Ja moram da vam se zahvalim za kraj što ste izdvojili vreme za nas, za našu emisiju. Videli smo divan primer sa Vidikovačke pijace, divne dve tezge. Naravno, družite se ovde neverovatno. Moram da se zahvalim i vama što ste i ovog jutra bili uz nas. Sutra se naravno vidimo na nekoj drugoj pijaci i uz neki novi savet nutricioniste. Do tada ostanite s program naše televizije. Prijatno.